Pozdravljamo sve. Pa, hteli smo danas da najavimo manifestaciju Berbanski dan i koji će se održati 15. i 16. to jest ovaj vikend u septembru na Paliću. Ova manifestacija se održava po 23. put na Paliću i kao što svi znate, ovo je bogat voćarsko i vinogradarski kraj i mi želimo i volimo da na kraju berbe pokažemo i prikažemo sve ono što smo ove godine proizveli i želimo da naše turiste animiramo da dođu na jednu ovakvu manifestaciju i da se svi lepo provedemo. Ono što je značajno jeste da se ova manifestacija ove godine poklapa sa 100-godišnjicom proslave izgradnje objekata koje se nalaze na području Velikog parka, to je Vodotoranj, Velika terasa, Ženski štrand i Muzički paviljon, tako da ćemo ove godine imati malo bogatiji program nego inače. Sa nama su danas i svi gosti koji su organizatori, da tako kažemo, u ovoj manifestaciji, koji će vam nešto više reći o aktivnostima koje oni sprovode i koja je njihova uloga u ovoj manifestaciji. Ono što ću ja kratko da kažem jeste da smo se potrudili da ove godine okupimo što više voćara, znači proizvođača, vinogradara, vinara, medara, ljudi koji proizvode rukotvorine, da predstava i čitav prostor u Velikom parku bude što interesantniji i lepši i naravno da bi privukli što više ljudi. Očekujemo lepo vreme. Kažem, pored što će se desiti ova proslava i što će se obići ženski štrand povodom 100-godišnjice, mi ćemo imati i regatu Jedriličarskog kluba Palić. Imaćemo proslavu, Jevrejska opština takođe pravi na Velikoj terasi već tradicionalno svoju proslavu. Izložba, to je važno napomenuti, će još uvek da traje, koje su postavili likovni susret povodom 50 godina njihovog jubileja. I ono što je bitno za naše sugrađane i goste, takođe da će biti bogata gostiteljska i trgovačka ponuda, odnosno sve ono što prati ovakve manifestacije na području Velikog parka. Sada bih dao reč gospodinu Stevanu Leboviću ispred Rotary kluba Palić, da vam kaže, Subotice, izvinite, nas je sve Palić, da. Subotice, da vam više nešto kaže o humanitarnoj akciji koja se takođe tradicionalno dešava u vreme Berbanskih dana. Hvala, Gorene. Zahvaljujući predusetljivosti opet Parka Palića, Rotary klub Subotica ima privilegiju i zadovoljstvo da po 15. put organizuje svoju humanitarnu akciju, najveću humanitarnu akciju Rotary kluba pod nazivom Plodovi humanosti, koja će se održati u subotu, znači samo prvog dana, na prostorima ispred i pored Velike terase. Šta reći još? Pripremaće Rotary klub Subotica, kao i do sada, će pripremati hranu i piće za sve posetioce tog dana na Paliću. I ono što je bitno reći takođe je da se već u principu zna pravac i polje usmerenja tih sredstava koje budu prikupljena tog dana. Rotary klub Subotica je ove godine odlučio da će ta sredstva usmeriti za pomoć deci i omladini i to u tri polja. U sferi zdravstva, u sferi kulture i u sferi obrazovanja. Takođe očekujemo što veći broj gostiju da i naša akcija bude što bolja. Hvala lepo. Elit Palić se ponuditi ono što najbolje zna, to je da spremi ovčije tradicionalne paprikaš i riblju čorbu koja će se biti posluživana pored terase male gostione. I naravno, u riblju čorbi će biti njihova stalna ponuda. To bi bilo ispred Elit Palića male gostione. Pozdravljam vas sve i sa zadovoljstvom najavljujem da će vinski viteški red Arena Zabatkensis
ove godine 12. put učestvovati u programima Berbanskih dana na Paliću. Vinski red je osnovan 2001. godine i od prve godine učestvuje u tim programima i to je na izvestan način jedna od najznačajnijih našeg pojavljivanja u javnosti. Prema našim internim pravilima, to je zapravo trenutak kada po pravilu promovišemo nove članove reda, bilo u rangu glasnika, bilo u rangu viteza. To ćemo verovatno učiniti i sada. O detaljima tog tipa ne bih mogao da vam govorim, jer o tome odlučuje Senat koji upravo danas popodne ima svoju sednicu na kojoj priprema te detalje. Ja moram reći da, samo toliko kratko da kažem, da od 2001. godine kada je Vinski red osnovan, naš osnovni zadatak je bio naravno očuvanje i razvoj tradicije vinogradarstva i vinarstva, pa i kulture uzgajanja i pijenja vina. Delom i našim uspehom smatramo to što 2001. godine kada smo osnovani, nijedan od malih proizvođača vina, od brojnih malih proizvođača vina na ovom području nije imao flaširana vina, a danas nema ni jednog koji ne flašira svoja vina. To je ogromna razlika koja je išla i sa tim da se popravio značajno i kvalitet vina, što su i takmičenja koje smo organizovali ove godine u dva maha uz učešće međunarodnog žirija pokazala. Ja se nadam da će i ove godine naš program doprineti da Berbanski dani na Paliću imaju bogatiji sadržaj i u to ime pozivam svakoga da se pridruži svima na Paliću. Pozdravljam svakog ovde prisutnog i gledaoce i slušaoce. Ja sam eto imenovan ispred Rotary kluba Subotica kao dolazeći predsednik posle gospodina Stevana Lebovića, da kažem koju reč. Veoma je važna ova humanitarna akcija što sad Rotary klub Subotica organizuje u okviru Berbanskih dana. Ja mogu da kažem da je to ovde u zemlji najveća organizacija ovog tipa koju organizuju Rotarijanci. Veoma je ugledni ljudi dolaze i nije uopšte zanemarljivo to kako mi pomažemo i koga pomažemo. Pozivam sve građane, sugrađane naše šire okoline da dođu da posete. Bogat sadržaj će biti, a pored toga da ne zaboravimo humani deo koji će nama u mnogome pomoći da stvarno realizujemo naše ciljeve i eto našu kako da kažem, naš zadatak da postupamo i da pomognemo tim ljudima koji su ili talentovani ili marginalni u nekim određenim područjima. Hvala lepo. Kao predsednik Jedrišarskog kluba Palić, ja bih vas upoznao malo detaljnije sa programom našeg kluba. Jedrišarski klub Palić već decenijama organizuje jedrišarsku regatu Berbanske dane i ove godine grad Subotica i Jedrišarski klub zajedno organizuju ovu manifestaciju. Mi očekujemo negde oko 80-ak jedrica da će se pojaviti na jezeru, to iz 10-ak klubova Srbije, Vojvodine, i očekujemo goste iz Mađarske da će se nam pojaviti. Regata traje 2 dana, takmičenja počinju u subotu 15. septembra u 12 sati i trajeće otprilike do 17 časova posle podne, znači zavisno od vremenskih uslova. Predviđeno je svim danima takmičenja, regate da se održe otprilike 4 takmičenja svaki dan. U nedelju takmičenja počinju malo ranije, znači u 10 sati i trajeće do 15 časova. Svečano proglašenje pobednika i podela nagrade se predviđa za 16 časova posle podne. Ono što bi još napomenuo, jedan interesantan moment koji će se dešavati u popodnevnim satima. Naša veoma uspešna
Windsurf škola, znači to su ove daske za jedrenje. Juniori naši, to su deca od 10 do 14 godina, oni će prikazati svoje znanje u poslepodnevnim satima kad ne budu ometali dešavanje na regati, a čak ćemo imati i decu manjeg uzrasta, jednu devojčicu od 7 godina i jednu od 8 koja će se isto pojaviti na toj windsurf dasci. Eto, uglavnom je to, očekujemo negde oko 200 gostiju do 250 i od njih će biti 80-ak otprilike koji će učestvovati na takmičenju. Hvala lijepo. Ja bih samo još nekoliko reči na mađarskom. A születi napok ezévi rendezvénye szeptember 15-én lesz megrendezve, ami a Szabadkai Rotary Klubot illeti. Ez egy jótékonysági akció, ahol három szférában fogunk segíteni a kiválasztott embereknek. Az a három szféra pedig a kultúra, a tanítás és az egészségügy lesz. A születi napok, a Rotary Klub születi napjai 10 órától indulnak, és 16 óráig tart. Elővételben vehetők jegyek. Tradicionálisan, tehát hagyományosan a rotaristák és a barátok szervezésében, munkájában lesz ez kinyilvánulva. Minden egyes szabadkai társat, szabadkai lakost meghívunk oda, nagyon gazdag program lesz ott, nem csak a Szabadkai Rotary Klubnak, itt hallottuk az imént, hogy tényleg a szervezők kitettek magukért, és egy jó, kellemes délutánt, egy humánus beállítottságú délutánt szerezzenek, adjanak esélyt arra, hogy tudjunk segíteni. Ennyit szerettem volna mondani, köszönöm szépen.